Mušti jezik. U nekakva čovjeka bio je jedan čoban koji ga je mnogo godina verno i pošteno služio. Jednom, idući za ovcama, čuje čoban pisku, pa ode u šumu da vidi šta je. Kad tamo, šuma gori, a u požaru zmija pišti. Čoban stane da gleda šta će zmija raditi, a ona poviče iz požara. Čobane, za Boga, izbavi me iz ove vatre. Čoban pruži svoj štap preko vatre, a ona po njemu domili do ruke i vrata te se savije. Čoban se nađe u čudu pa povika: šta je to zao čas, ja tebe izbavih, a sebe pogubih. Ne boj se ništa, odgovori zmija, nego me nosi kući. Moj otac je zmijski car. Onda joj se čoban stane moliti i izgovarati da ne može ostaviti ovce, ali zmija reče: ne brini za ovce, neće im ništa biti, nego hajde što brže. Čoban pođe za zmijom kroz šumu i najposle dođe na jednu kapiju koja je bila od samih zmija. Onda zmija sa vrata čobana samo zvizne, a zmija se raspletu i propuste ih. Tada zmija reče svom spasiocu: kad dođemo u dvor, moj otac će ti davati šta god zaišteš, srebra, zlata, dragog kamenja, ali te ne uzimaj ništa, nego traži nemušti jezik. On će se dugo zatezati, ali će ti najposle dati. Kad dođeš je u dvor, otac plačući zapita kćer šta se zbilo, a ona mu se po redu kaže. Onda zmijski car reče čobanu: šta želiš da ti dam što si mi kćer izbavio? Kada čoban zatraži nemušti jezik, ovaj uzvrati: nije to za tebe, jer ako ikada nekome odaš tajnu da znaš taj jezik, odmah ćeš umreti, nego traži šta god hoćeš drugo. Na to čoban odgovori: ako ćeš mi što dati, daj mi nemušti jezik. Ako li mi ne daš, meni drugo ne treba. Čoban pođe, a zmijski car ga onda vrati govoreći: stani, hodi ovamo kad baš hoćeš, zini. Čoban zini, a zmijski car mu 3 puta dune u usta i zatraži od njega da uradi isto. Sad imaš nemušti jezik, reče, ali za glavu svoju nikome to ne kazuj, jer ćeš odmah umreti. Čoban pođe kroz šumu i idući pođe slušati i razumijevati govor ptica i trave i sveg živog na svijetu. Kad dođe k ovcama i nađe ih sve na broju i miru, leže malo da se odmori. Ali tek što leže, doletaše na drvo 2 gavrana i počnu razgovarati. Kad bi znao ovaj čoban da ovde gde leži ono šilježe, ima u zemlji puno zlata i srebra. Čoban kad čuje to ode svom gospodaru te mu kaže, a gospodar dotera kola pa otkopaju i natovare blago i krenu u kući. Ako gospodar bio pošten čovjek, on da čobanu sve blago govoreći: evo sinko, ovo je sve tvoje, pa načini sebi kuću, oženi se i živi. Čoban uzme blago, načini kuću, oženi se i uskoro posade najviđeniji čovjek i gazda. Jednom pred Božić reče on svojoj ženi: spremi vina i rakije, svega što treba, pa ćemo sutra ići na salaš da nosimo pastirima, neka se i oni provesele. Kad sutradan odu na salaš, onda gazda uveče kaže svima pastirima: sad jedite i pijte i veselite se, a ja ću biti kod stoke svu noć. I tako gazda ode i ostade kod stoke. Kad je bilo oko ponoći, kurjaci zaurlaju, a psi zalaju. Kurjaci govore svojim jezikom: možemo li doći da učinimo štetu, pa će biti mesa iza vas, a psi odgovaraju: dođite da bismo se i mi najeli. Ali među psima beše jedan matori pas koji je samo 2 zuba u glavi imao. On stane govoriti kurjacima: dok su još ova 2 zuba meni u glavi, nećete učiniti štete mome gospodaru. A to gazda sve sluša i razumije šta oni govore. Kad ujutru svane, onda gazda zapovedi da sve pse potuku, samo onoga matorog psa da ostave. Za Boga gospodaru, šteta je, stanu sluge govoriti, a gazda im odgovori: što rekoh to da učinite. Onda se otpravi sa ženom kući. Pod njim beše konj, a pod ženom kobila. Idući tako čovjek izmakne naprijed da žena zaostane. Onda konj pod njim zarže i veli kobili: hajde brže, šta si zaostala? Lako je tebi, odgovori kobila, ti nosiš jednoga gospodara, ja 3. Nosim gazdaricu i u njoj dete, a u sebi ždrebe. Na to se čovjek obazre i nasmeja. A žena to opazi pa brže obode kobilu, stiže čovjeka i zapita ga zašto se nasmejao.
Ni zašto, samo onako odgovori čovjek. Ali ženi ne bude to dosta, nego saleti muža da joj kaže. I što se više on branio i izgovarao, ona je više navaljivala. Najposle čovjek reče da će umrijeti ako ga kaže. A ona opet ne mareći zato navali sve više govoreći da drugčije ne može biti nego da joj kaže. Kad dođe u kući, čovjek odmah naruči mrtvački sanduk i kad bude gotov, metnu ga pred kuću i reče ženi: donesi komad hleba te podaj tome psu. Žena donese i baci pred psa, ali ovaj ne htjede ni da pogleda. Onda opetao dođe i stane kljuvati komad hleba. Nesrećo, nesita, reče mu pas. Tebi je dojela, a vidiš da gdje gazda hoće da umre. Pa nek umre kad je lud, odgovori petao. Ja imam 100 žena, pa i svabim sve na jedno zrno kurza, kad ga gdje nađem, a one dođu, ja ga pojedem. Ako li se koja stane srditi, ja je odmah kljunom. A moj gospodar nije u stanju jednu da umiri. Kad to čovjek čuje, on ustade iz sanduka, pa uzme batinu i dozove ženu: odi ženo da ti kažem zašto sam se nasmijao. Pa sve batinom po njoj. Eto to je ženo, eto to je ženo. I tako se žena smiri i nikad ga više ne zapita zašto se smejao.